Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo nejednačinu i potrebno je da vidimo kom skupu pripadaju njena rešenja. Umesto brojeva ovde ćemo imati slova a, b i c, koja će označavati neke realne brojeve. I ovde imamo odgovarajuće skupove. Ja ću na przaka prepišem tu nejednačinu, dakle, 1 kroz x na treći je potrebno da bude već od 1 sad ova nejednačina može da se reši na više načina, ja ću probati da je rešim što šablonski je moguće da liči na ostale šablone koje ste rani imali prilike da susrećite kada ste rešavali ove načine. Znači ovu jedinicu prebacujemo sa leve strane i ona postoje minus 1, dakle 1 kroz x na treći minus 1 da je veće od nule. Tu jedinicu napišemo kao 1 kroz 1 i proširimo sa x na treći da bismo ova dva razlomka doveli na zajednički, dakle bit 1 kroz x na treći minus x na treći kroz x na treći da je veći od 0 to jest 1 minus x na treći kroz x na treći potrebno je da bude veći od 0 i sad izjednačavamo sa 0-om ovo 1 minus x na treći i izjednačamo sa nulom x na treći. E sad, ovo 1 minus x na treći će biti jednako nuli kada, ovo ću prebaciti sa desne strane, kada 1 bude jednako x na treći ili x na treći jednako 1, sve jedno mogu i sa desne strane napišem, odnosno kad x bude jednako trećem korenu iz 1, odnosno kad x bude bilo jednako 1. Ovako mogu da vadim koren zato što se očekuju realna rešenja, odnosno realni brojevi, inače ovaj način se rešava na drugi način. Isto ovde imamo x na treći jednako nuli, opet vadimo treći koren iz toga, dakle x će biti jednako trećem korenu iz nule, odnosno x je jednako 0. Sad formiramo tablicu i u toj tablici obavezno ubacujemo minus beskonačno, plus beskonačno i ove dve nule, dakle nulu jedinicu i ubacujemo ovo što smo imali u projocu i menjocu, dakle imali smo u projocu 1 minus x na treći i imali smo u menjocu x na treći. I kada je nama ovo 1 minus x na treći veće od nule, pa to 1 minus x na treći će nam biti, veće od nule, ajmo ovo da prebacimo kada 1 bude veće od x na treće, odnosno kada x na treći bude manje od 1. Odnosno kada je x manje od 1, kada izvodimo treći koren iz toga, znači kada je x manje od 1, 1 minus x na treće je veće od nule. Dakle, tu ćemo pisati da je to pozitivno, posle toga je negativno. A kada je x na treći veće od nule, pa x na treći je veće od nule kada je x pozitivan broj, kad x negativan broj, x na treći će biti negativno. I konačno naše rešenje ovde plus i minus daje minus, plus i plus daje plus, minus i plus daje minus. S obzirom da mi ovde tražimo kad je nešto veće od nule, zanimat će nas znak plus. Dakle, x će biti jednako, dakle, x će pripadati skupu od 0 do 1, mi to možemo ovde da poistovetimo sa ovim skupom pod e, kao da smo napisali da x element od a do b. a nam je 0, b je 1. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.